Dragi naši gosti, prijatelji, mame, tate, bake, deke, tetke i svi vi koji jednostavno jeste deo familije Piruet na ovaj ili onaj način, dobro nam došli. Dobro nam došli na prvi normalan koncert koji imamo nakon korone. Drago mi je da nanosite maske i da mogu da vidite osmehe na vašim licima. Ja se iskreno nadam da će sve ovo što smo mi spremali čitavu godinu uticati na taj osmoj samo još u smeru povećanja, da vas nećemo ugušiti baletom. Znam da tu ima muških koji možda baš i nisu ljubitelji, ali verujte mi na reč. Kod nas na koncertu samo su pažljivo birane numere, pažljivo birane koreografije i sigurno će privući vašu pažnju. Ako ide iz poštovanja, vi svi da zagrejete dlanove, nama to svakako mnogo znači, jer imamo dosta dreve. Vi to nećete ni vidjeti. Pogledajte na malo kroz jedno oko, ako se neko utremira i podržite gromkim aplauzom sve ono što smatrate da je dobro. Hvala vam na još jednoj godini poverenja, hvala vam na još jednoj godini osmeha, razumevanja, podrške, ljubavi, zagrljaja, sve divno što ste nam dali, vi ste zaista jedni posebni roditelji, a tako su vam i deca, i zato Piruet nije kao svaki drugi baletski studio. Zbog vas. Hvala vam.